10 ljudi, nije mi bilo od marta, kao što znate, škole su zatvorene i onda sam ja od marta sa svojom porodicom u selu. Danas ćemo snimiti nešto novo. Imamo dva nova Pepsija i jednu novu Coca-Colu, novi Jaffa kolač, novi Gricko i novu najlepše želje. A u sljedećem videu ću snimati još neke nove Coca-Cole, ukusi novi Pepsi i novu Mirandu plavu. Nisam sad našla. Moja sestra, znate, mala je, brbljiva. Ajmo da krenemo na klopu. Ali se ja zovem Kiki. Idemo prvo Pepsi sa limunom. Da otvorim to. Ja se zovem Ister, ali... Ocijemo od 1 do 5. Ovo je odlično, nema zamerke, samo što je malo gazirano, svi znate sva pića su gazirana, mislim, to svi znaju. Ali je ukusno, ima jak ukus limuna, nema šta, 5. I sada mogu ja da probam. Probaj. Nemamo joj ona, ali ona malo nek pije, pošto je malo. Ovo je lepo, sviđa mi se, ali nije meni se ne osjeća limun, nego mi se osjeća Coca-Cola. Dobro, dobro. Ovo je novi mango. Samo još da vam pomenem nešto. Ja i ona nemamo virša, jedna smo sestre pa sve pijemo iz jednog. Ovo je mango novi. Jedno sam ga već probala lepi. Tropsko, egzotični, pravi ukus. Samo ono, ali nešto, kako da vam kažem, malo za želudac, ono prejak, ono gazirano. Ali inače, još ova priroda i sve leži. Ležim, pijem i uživam. 4+, nije baš nešto ko limun. Ajde probaj, Kiki, ovaj sa mango. E, dok ona pije, mi ćemo pređemo na dalje. Evo, novi Jaffa brownie. Baš mi se sviđa ova. Novi Jaffa brownie, čokolada i malina. Čekajte, ljudi, samo da otvorim. Da otvorim. Vi gledajte Kiću dotle. Ljudi, možda malo ovce bleje, ja sam u selu i nešto sam da kažem. Imao i ta meču. Dobili smo novo jagnje. Kažu me. Ovca se ojagnjila. Evo kao što možete vidjeti. Dole čokolada i gore čokolada. Ja ću ovaj, pošto je ovo. Nema što mi se ne sviđa. Ima jak ukus malina i ta čokolada, hrcka da puknete, da skočite u čoko fontan. Ovo je čokolada, tako mi se sviđa. Čekajte samo. E, ja ne mogu biti svoje, ali idemo na drugi video. Ja ću popiti ovom. Sve nam je u grlo. Gutam ko plopka. Idemo dalje. Ovo, kićino. Ovo je meni jedno mukalo u grlo sad. Nova Coca-Cola Zero Sugar, znači nula šećera, orange, pomoranđe da znate. Ko ne zna engleski? Počeli su da prave Zero Coca-Cola sa ukusima. Ovo je orange, znači pomoranđe, ako ne znate. Da probamo. I nemojte mi zameriti, neke seljaci se tamo deru. Neki zajačice tako deru koke budale. A nosu i za nas tamo. Kokre te mi vrište. Ona mala pa samo priča što joj pada na pamet. Znači, odlično je. Evo ima još ovoga tu. Super. Ko da jedete pomoranđu? Ali ubacenu šećer i dodate gazu. Eto, bukvalno tako. Daj probam da ja probam. Ona je mala i dobit će malo da popije. Probaj. Da? Mislim 5. Vrlo malo će dobiti da mi ne krešti, ali ona je mala. Ako ne dam vrišteće. Izvinite, komarci me peku. Kikija, što misliš kakav ima ukus? Je lepo? Lepo, da. Meni se ovo sviđa. Odlično. E, sad prelazimo dalje. Sljedeći je Gricko. Ne znam da li ste probali slani Gricko, ali su napravili i slatke Gricko. Karamele i kakao. Karamele i kakao. Ja sam jaka. Ja ne mogu da odolim.
Ali neću ni da se osudim da ova sve pojede. Izgleda kao srce, ali polomljeno. Uzmi. Znate na što me podsjeća? Ali neću. Da ste probali one klipsi, jastučići sa punjenjem. Samo što nema punjenja, nego je prazno. Ovo je drugi keks. Ali, znate kako? Ali ima čokoladu. Čekaj, Kiki. Od lešnika i... Ima malo previše kakao i malo previše karamele. U stvari ima malo karamele. Mnogo bi bilo 4. Ajde 4. Ali sve nas vidimo se. A ovo je 3 i ovo i ovo i ovo i ovo i ovo i samo što jednom da ubacimo u jednom, da se ne bunite posle što manje malo jedem, to je video da ću previše sve da jedem. Sve 3, ali sa 3 boda meni se sve smira. Aha, za 3 boda, zašto nije za 4? Ne, sa 3 boda. Najlepše želje. Najlepše želje. Jeste nekad probali čupavce kolače? E, to ima taj ukus i kokos. A imala još neka nova najlepša želja sa pitom od jabuka i orasima. Ali nju nisam našla. Ona je inače gorka, ova je mlečna. Ajmo da probamo. Meni je baš hladno, izvinite ljudi. Čekaj, ćemo da otvorim. O, osam. A ja isto volim čokolade. Čupavac kolač, to oni samo kažu da bi ih se kupilo. Kokos, ali vrlo lepo. Ja volim ovu samo čokoladu od kokosa. Ja ne pitam, ja samo jedem. Izvinite, ljudi, izvinite. Evo, ja ne mogu. To je to, ljudi, za ovaj video. Ako vam se svidio, obavezno lajkujte. Ako vam se ne sviđa hater video, lajkujte, naravno. Ne, baš me briga. A moram nešto vam kažem, što se meni najviše svidjelo, što mi se nije svidjelo i da pitamo Kiću. Kiki, što se tebi svidjelo? Ovo, njoj sve. Meni se najviše svidjelo brownie, čokolade i malina. Morate kupite, ako ne kupite, gotovi ste. Onda mi se svidjelo Pepsi mango. Meni Pepsi. I to je to. Mislim, lepa je čokolada, ali lepše ovaj brownie. Ljudi, ko lajkuje zlo ne misli, a vi što dislajkujete, baš me briga. Ćao! Ćao!